Dobar dan, komšije. Dobar dan. U kojoj ulici živite? Osma, broj 6. Osma? Da. Koja je ulica osma? Osma, dole na Ćošak. Da. Prva bandera, betonska, desno. Ono, nema ulica, nema ništa. Mi smo otišli u opstaj. 40 godine živimo ovde, nemamo ulicu. Vas je samo gleda Pirot i Poljsku Uržanu. Drugo ništa, toga interesuje. Imanje plaćamo porez, nikakav doprinos, ni orej ne uzmem. On trpa samo kamatu. Neka je njemu dobro samo. Na ovaj narod ovde. Mi svi znamo kako živimo. Plaćate vi tamo sve dažbine? Plaćamo sve dažbine. Znači sve dažbine plaćamo. I kanalizaciju, i porez, i idemo tamo, samo mi kažete, a ovo šta je sad ovo? To je na jednu ženu, naživi u Beograd. Vasić nju je davao pare. Ona mu je tražila malo više. I nisu se pogodili, to stoji tako. I ovako prolazite? Tako prolazimo. Ajmo da vidimo tvoju ulicu. Ova ulica treba da se nastavi. Tako. I ova dole četvrta treba da se nastavi. A kod mene samo da odemo da vidite šta je. Ajde, idemo. E, tako. Idemo dok nije opeklo.